Šta ti očekuješ? Šta dobijaš od grada? Jesi zadovoljan tu? Od grada dobijam svake druge ili treće godine. Generalno svake godine konkurišem, ali zbog nekakvih birokratskih njihovih problema budem odbijen. Jedne godine, druge godine, pa treće godine dobijem. Generalno kao poljoprivredno gazdinstvo imam prava na 800.000 dinara bespovratnih sredstva za investiciju od 1.600.000 dinara. Ja to ostvarim svake godine, ili kupim mehanizaciju, ili kupim stado, koje je izuzetno skupo. Ti pokažeš sve papire. Tako je, ali se nađe neko pametan pa traže tamo još neke papire ili nađu problem u administraciju matične službe za koje ja uopšte nisam nadležan, niti pišem papire, niti štampam, niti overavam, ništa, ja sam samo kupac. Ja dostavim dokumentaciju koju traže. I koliko si od 2018. do danas dobio od grada? Pa ne znam tačno, generalno svake druge, treće godine po nekih 800.000 dinara. Od države za to vreme? Pa subvencije, razne podstice i premije za jagnjad. Konkurišeš? Pa naravno da konkurišem, ili prodam klanici ili za izvoz. Malo preko smo dolazili, pokazio si nam gde se seliš. Da. To je tvoj novi korak. Tako je. U toku je izgradnja velike farme, 600 kvadrata je u pitanju, kapaciteta 300 grla. Sa mogućnošću da... I se obratio nekome za pomoć? Kome da se obratim za pomoć? Država, grad? Pa, unapred vidim da ne mogu ništa da ostvarim i ako se budem obratio... Obrati se, zašto ne? Postoji IPARD program koji sprovodi Ministarstvo poljoprivrede na koje ja uopšte nemam uslova da izađem. Zašto? Pa zato što se tamo traže nekih 15 dokumenata od kojih ja ispunjavam samo 5. A ostali 10, ne znam šta mi traži, a kamoli da mu obezbedim dokumentaciju. Razumemo se. Razumemo se. I kako šta tamo, da, čije je to zemlja? Moja lična. To sam kupio, tu od meštana. Napravio sam kompleks, jedan od nekih 20 hektara, gde ću imati i sobstveni pašnjak, gde će biti koji će biti kultivisani pašnjak, neće biti ovako zadivljen. Taj kultivisani pašnjak planiram, znači, da ubacim takav botanički sastav što će mi poboljšati i kvalitetu mleka i količinu mleka. Jer koristiš nauku u smislu konsultacije sa nekim? Da. Konsultujem se sa profesorima sa raznih fakulteta. Bravo. Sa kojima sam u kontaktu non stop, neprekidno. I pored mleka, mesa i vune što proizvodimo, dobijamo i te subvencije. Trenutno sprovodimo za 2024. godinu i proizvodnju embriona. Oho. Koji će isto ići za Rusiju. Ići će za Rusiju, tu će se raditi naučni rad koji već je živi. Probali smo to sve, ide, funkcioniše, imamo uspeha, tako da dobijemo po jednoj majci od 6 do 8 embriona živih i zdravih. To znači da ćete vi da izvozite embrione, da Rusi gaje tako ovu je, tvoju ovcu. Tako je. A možemo da radimo i transplantaciju embriona, da sa nisko kvalitetnim stadom ubacimo embrione seme, to jest embrione visoko kvalitetnih grla, tako da naša jeftina grla mogu da ojagnje
visoko kvalitetno jagnje, muško ili žensko.